Direktore, dobar dan. Dobar dan i vama. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Sad sam od vas čuo informaciju koja me tako čini malo neprijatno mi je, da ste prvi put danas u našem studiju, da ste posljednji put bili pre mnogo godina tamo u onom starom. Pa da, u ovom novom studiju, na ovoj novoj lokaciji. Znači, da. Ranije sam bio čest vaš gost, pa i sada u zadnje vreme, ali uglavnom na mom terenu. Da, uglavnom smo igrali kod vas. E, sad ste na mom terenu. Evo, drago mi je da sam ovdje kod vas. Dobrodošli. Ono što obično pitam na početku vas, kako je zdravstveno stanje doma zdravlja? Za sada stabilno. To je, time sam čini mi se sve rekao, ali za sada stabilno. Kako će biti u bliskoj ili daljoj budućnosti, ne bih imao tu projekciju u ovom trenutku, obzirom na ukupna kretanja u srpskom zdravstvu. Slušaoci i gledaoci koji prate ovu situaciju će znati o čemu pričam. Stiče se utisak da u ovakvom tempu razvoja zdravstvenog sistema Srbije možemo da očekujemo i dodatne probleme. Znate i sami, to zna srpska javnost, da se kadar u srpskom zdravstvu polako osipa. Onaj stručni kadar odlazi van granica ove zemlje. Neadekvatnom dinamikom se zanavlja i onaj kadar koji po prirodnom odlivu odlazi iz zdravstvenih ustanova. Ja ne znam dokad će ta restriktivna kadrovska politika u zdravstvu da traje. Mi se iskreno nadamo da će sa ukidanjem uredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru od nove godine biti malo drugačija situacija. Mi smo već, da tako kažem, na nuli u Domu zdravlja Pirot, ali analizirajući starosnu strukturu naših zdravstvenih radnika, polako će se početi da javljaju problemi sa zanavljanjem, i to posebno onim jako značajnim službama u Domu zdravlja, ali o tom potom. Ja se iskreno nadam da će Ministarstvo zdravlja pre svega na vreme ovo uočiti i dozvoliti da se blagovremeno izvrši zamena ovog kadra. Da se ne desi da nema ko da leči ovaj narod. Pa, znate šta, takva situacija se dešavala u pojedinim sredinama u Srbiji, gde posebno u segmentu zdravstvene zaštite dece i zdravstvene zaštite žena su u nekim sredinama bili problemi, pa su angažovani i specijalisti iz penzije. Evo, nije to daleko, u mom komšiluku, dakle u opštoj bolnici Pirot, imamo sličnu situaciju na ginekologiji, gde lekari posle odlaska u penziju, a zbog nedostatka kadra na samom odeljenju ginekologije i akušerstva, dolaze penzioneri i ponovo se angažuju na radnim zadacima. Dobro, ali neko ima uvid, neko je morao da razmišlja o tome šta kad ovi ljudi odu u penziju. Evo primjer, ja sam skoro razgovarao sa jednom vašom koleginicom koja je ginekolog, i s obzirom na godine pitao sam je jesi u penziji ili nisi. Ona kaže jesam. Pa radiš? Pa kaže moram. Pa ja na ovaj problem ukazujem zadnje 3 godine. Da će biti problema, i to akutnih problema, jer u skladu sa sadašnjim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju moje koleginice već u nekom ranijem periodu mogu da krenu u penziju, dakle da raskinu radni odnos. Ja sam spominjao taj problem u našem domu zdravlja, gde su u jednom trenutku 3 koleginice na ginekologiji imale uslov za odlazak u penziju. Na svu sreću samo je jedno otišlo u penziju, a ove ostale 2 mogu svakog trenutka da raskinu radni odnos. Samim tim bi ovo odeljenje u Domu zdravlja ostalo samo sa 2 ginekologa. Slična je situacija u pedijatriji. Ja sam isto i na taj segment ukazivao da će biti problema, jer je starosna struktura stvarno nepovoljna. U ovoj godini nam je već otišao 1 pedijatar, sledeće godine ide još 1, a tamo 2020. godine odlaze još 2, među njima sam ja i moj kolega Milo Vidanović. Mi imamo trenutno na specijalizaciji samo 2 pedijatra i na specijalizaciji iz ginekologije također samo 2 lekara. Oni ne mogu da kompenzuju ovaj nedostatak koji će se javiti odlaskom u penziju ovih kolega i koleginica. Dobro, ali vi na početku rekao ste stanje stabilno. Da li to znači... Trenutno stanje. Da. Trenutno. Da li to znači da, s obzirom na brojčanu situaciju, da vaši lekari
prebacuju normu s obzirom na ono kako se zvaše. Razumio sam se. Da. Taj famozni izis, kako ga zovemo u žargonu. Kapitacijalno, kako veš? U okviru te kapitacijone da. Forme koja se primenjuje u domu zdravlja. Svi izabrani lekari doma zdravlja su daleko iznad onog radnog normativa koji je propisan našim pravilnicima. Bezmalo u pojedinim službama se duplira broj pacijenata za radno vreme. Tu očigledno i ne treba to posebno komentarisati koliko se to negativno odražava na kvalitet zdravstvene usluge. Ne smem da pomislim da vas to pitam. Evo, ja imam obavezu da to kažem. Dakle, od 30-ak, ajde da zaokružim tu cifru, 30-ak pacijenata, koliko je otprilike norma za našeg izabranog lekara za radno vreme, dešavaju se situacije da se primaju i 60 i 70 pacijenata. Razmišljalo se, odnosno zaključivalo se u tom smislu da će se znatno olakšati taj pritisak na izabrane lekare uvođenjem elektronskog recepta. Da li će se to stvarno desiti, ja ne mogu sa ove kratke distance od kako je na snazi taj elektronski recept da kažem da li to povoljno utiče ili ne. Formalno gledano, trebalo bi pozitivno da utiče na rasterećenje naših izabranih lekara koji bi na takav način dobili na vremenu koje će posvetiti svojim pacijentima koji dolaze zbog akutnih stanja ili zbog kontrole postojećih stanja. Do sada smo imali situaciju da oni vrlo često prave te takozvane administrativne kontakte da bi podigli svoju terapiju, odnosno da dobiju recept. Malo čas ste rekli podatke koje zabrinjavaju, a to je da se pojavljuje nedostatak pedijatara, ginekologa. E sad, vi ste temeljan čovjek i pretpostavljam da ste gledajući u budućnost napravili matematiku šta će se desiti sa brojem vaših lekara za godinu, dve, ako je danas, kako ste apostrofirali, stabilno. A za godinu dana kako će biti? Za dve kako će biti? Ne daj Bože dalje, ljudima je potrebno da dođu kod vas. Tako. Hvala vam na ovoj konstataciji da sam stabilan i temeljan čovjek. Ozbiljan direktor mora zna šta će biti za... Sigurno sam ja unazad 3-4 godine pravio ove analize i na vreme obaveštavao i osnivača, to je lokalna samouprava, a takođe i Ministarstvo zdravlja. Takođe, svake godine mi u okviru našeg plana stručnog usavršavanja predviđamo određene specijalizacije. Međutim, u praksi je situacija sasvim drugačija. Dom zdravlja Pirot je već u poziciji da nema koga, odnosno ne može nikoga da pošalje više na specijalizaciju ukoliko se ne dozvoli prijem novog kadra. Jer, jedno uslovljava drugo. Tako je, jer ukoliko vi nekoga pošaljete, on je faktički u domu zdravlja izbačen, da tako kažem, iz proizvodnje. Njegove pacijente mora da preuzme neko drugi, a sami znate otprilike da je kvota kod jednog izabranog lekara između 1500 pa čak do 2000 pacijenata koliko se kreće kod pojedinih izabranih lekara u opštoj medicini. To su za period cifre. Od? To je nedefinisan period. Dakle, to je ekskluzivno i zakonito pravo svakog pacijenta da on može da bira svog izabranog lekara, a izabrani lekar nema tu mogućnost da limitira broj pacijenata. Znači on može da ima 1500. Tako da. To je neka norma koja je na papiru, to je statistički izračunato, da je otprilike to neki kvantum, da tako kažem, pacijenata koji mogu da zadovolje svoje potrebe kod izabranog lekara. Međutim, ima tu mnogo i specifičnih parametara koji mogu da utiču na ovu brojku. Ukoliko jedan izabrani lekar ima veći broj hroničnih pacijenata, sigurno će on biti mnogo opterećeniji u odnosu na onog izabranog lekara koji ima mladu populaciju pacijenata koji retko se razboljevaju i nemaju te potrebe da često idu kod svog izabranog lekara. Taj korektivni faktor koji bi morao da bude primenjen u definisanju maksimalnog broja pacijenata kod jednog lekara se za sada ne primenjuje, jer zakon to tako ne prepoznaje. Koliko danas po kvoti jedan vaš lekar treba da primi pacijenata? Čuli smo da ih prima više. I da dodam, gledajući kroz prizmu lekara, da li onaj ko primi više može na kraju mjeseca primi i veću platu? Pa ja ću krenuti od ove vaše zadnje konstatacije.
u okviru ovog načina finansiranja, to je ta kapitaciona formula koja se primenjuje na primarnom nivou zdravstvene zaštite, ta frekvencija i, odnosno, pre svega broj izabranih, opredeljenih u stvari osiguranika, a onda broj pregleda kod izabranog lekara, onda tu ulazi drugi parametri, broj izdatih uputa za sekundarni i tercijalni nivo zdravstvene zaštite, pa je onda tu finansijski efekat kao negativni faktor vezan za terapiju, odnosno cenu terapije koju izdaje izabrani lekar. U plusu i minusu, od najveće ocene do najniže ocene, najniža je jedinica ili nula, najviše je desetka, razlika u cifri, odnosno u plati, je između 1000 i 1500 dinara. Ne držite me za reč, možda je to i ne, čuo sam, toliko je. Da, namerno sam pitao. To je ta cifra koja nikako ne može da bude niti stimulativna, niti destimulativna za izabranog lekara, jer kapitacija u formalnom smislu, kako se ona na zapadu negde primenjuje, znači nešto sasvim drugo. To je kvota novca koja se opredeljuje jednom izabranom ili porodičnom lekaru kojom on svojim aktivnim i kvalitetnim učešćem u sistemu zdravstvene zaštite troši. Što je racionalniji, a efikasniji, veći ostatak je za njega. Godinama radite, bili ste i direktor zdravstvenog centra, sada ste u Domu zdravlja. Kad razgovaram sa gradonačelnikom, on kaže manje ljudi. Kad razgovaram sa direktorima javnih preduzeća, imaju manje ljudi, a obim posla isti. Evo, vi ste rekli, sad ću vas da pitam. Koliko vam treba za normalan rad da stanje bude ne stabilno, nego da zdravstveno stanje u domu zdravlja bude na vaše zadovoljstvo? Koliko vam treba lekara, odnosno kompletno osoblja, koliko imate? U Kumaravcu fali 20-30 radnika. Kažem, opet je sve to relativno u odnosu na koje parametre. Imate li vi neku kvotu? Tako. Parametre, broje stanovnika. Ja uvek postavljam pitanje verodostojnosti tog načina izračunavanja tih naših normativa. Evo vam konkretne situacije što ste rekli. Kadar kod nas izračunava u odnosu na broj stanovnika. To tako je. U odnosu na broj stanovnika. Broj stanovnika u Pirotskoj opštini opada. Ali starosna struktura stanovnika ide naviše. Tako je. Što je čovjek stariji, on ima veće potrebe za zdravstvenom zaštitom. Sada kad to pogledate, s tog aspekta kad pogledate, opada broj stanovnika, samim tim ako formalno primenite onu formulu da opada i broj ekipa u zdravstvu, mi smo onda zadovoljili taj normativ. Međutim, nije takva situacija. Nije to istinita slika. Nije istinita slika. Još jedna stvar je karakteristična ovde kod nas u Pirotskoj opštini. Pirotska opština je negde na međi, kako je zakon vidi, između onih razuđenih i manje razuđenih, odnosno po gustini stanovnika na jednom kvadratnom kilometru. Mi smo tu negde na granici. Malo nam fali da budemo bolje sagledani što se tiče kadrova, pa kažemo, gustina nam je takva i možemo da dobijemo nešto više. Međutim, malo nam fali, opet se ponavljam, tako da nismo dobili tu dodatnu kvotu, ali ona nam ne bi nešto bitno promenila stanje. Mi evo u ovom trenutku, odnosno to je proleto skrenulo, imamo probleme upravo sa terenskim ambulantama, jer smo u nemogućnosti da u onoj frekvenciji koja je ranije bila prisutna, zadovoljimo sve stanovnike na našem terenu, posebno sad smo akcenat bacili stvarno na onaj najruralniji deo naše opštine. Od pet ekipa koliko je nekada radilo na terenu, izbrinjavalo, mi sada imamo samo dve ekipe. Samo dve ekipe koje zbrinjavaju celokupni teren. To mi je bilo pitanje, ali ajde da ga sad odgovorimo. Hteo sam kasnije. Dakle, ta zdravstvena zaštita na selu? Podsjetit ću na ono što se davno zna, mi na terenu imamo četiri stacionarne ambulante, to je na Belom Polju, Krupcu, Temskoj i u Visočkoj Ržani. I ranije smo imali još dve mobilne terenske ekipe koje su iz sedišta doma zdravlja obilazile ostala sela koja nisu gravitirala prema ovim ambulantama.
To je tako bilo predviđeno. Ako ćemo bukvalno i zakon da primenimo, što se tiče preduslova za formiranje jedne ambulante, mi, paušalne procene, ali mislim da je vrlo blizu istini, možemo da zadržimo samo ambulantu u Krupcu. Sve ostale ambulante u okviru gravitirajućih pacijenata prema tim ambulantama je mali da bi se taj osnovni parametar zadovoljio za funkcionisanje ovih ambulanti. Dakle, mi se snalazimo sa ovim što imamo, kako znamo i umemo. Za sada to nekako funkcioniše. Ja stalno pozivam na strpljenje i na tolerantnost naših korisnika. Nekad ne idemo na razumevanje, ali često ne. Pa onda bude možda nekad i malo bezobrazan kad kažem da stanovnici nekih sela imaju svog lekara na svom kućnom pragu, a da čak stanovnici grada Pirota to nemaju. Nije dobro praviti takva poređenja, ali u suštini jeste to tako. Sve manje, odnosno sve više staračkih domaćinstava koja nemaju tako kažem svoje tutore, odnosno osobe koje će im pomoći u nekim poslovima, da ih odvedu do lekara, da podignu njihove recepte i terapiju i tome slično. U većini slučajeva te porodice staračke zahtevaju od nas, odnosno od zdravstvene službe, da im ona kao servis sve to obezbedi u njihovom stanu. To je u ovim okolnostima često nemoguće. Direktore, ja sam vas pozvao da nam jedna tema bude veoma prijatna. Mi smo krenuli, Boga mi, i onaj osmeh naš na licu sa početka. Lepo je završiti sa... Da, završit ćemo s tim, međutim, još malo o nekim problemima. Znam da poodavno kuburite sa tom stomatološkom službom. Ta stomatološka služba je godinama unazad, da tako kažem, ušla u nemilost ove države. Da li je to opravdano ili nije, kad kažem u nemilost, ona se devastira polako godinama unazad, da bismo evo pre dve, odnosno tri godine imali situaciju da je država, odnosno Ministarstvo zdravlja, definitivno odredila neke normative za buduću državnu stomatološku službu, ne uzimajući mnogo u obzir kakvo je zatečeno stanje u domovima zdravlja. To su bile jako razvijene službe i sama dečja i preventivna stomatologija, ali i stomatologija za odrasle. Svi su oni bili, prosto rečeno, na državnim jaslama, dakle ugovoreni sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje. Međutim, vremenom su se pojedine usluge iz oblasti stomatologije isključivale iz obaveznog zdravstvenog osiguranja. Samim tim se pojavio i taj višak u stomatologiji, višakrat zaposlenih u stomatologiji. Ono što smo, ne samo mi, nego i ostali domovi zdravlja pre dve godine uradili, to je da smo se, ajde tako kažemo, oslobodili tog viška na osnovu odluke Ministarstva zdravlja o proglašenju upravo tog tehnološkog viška. Tako da je naša stomatologija otišla znatno dole. Drago mi je što makar onaj osetljivi segment dečje stomatološke zaštite nije diran, on je tu gde jeste, kadar je zadržao, ali stomatologija za odrasle je više nego prepolovljena, tako da mi sada u Pirotu imamo ono što nam je država dozvolila da imamo. U odrasloj stomatologiji radi ukupno 4 stomatologa zajedno sa oralnim hirurgom i sa protetičarom. Ukupno 4. Samo? Samo 4. Pri čemu, opet tu smo pokušavali da polemišemo sa Republičkim fondom i sa Ministarstvom zdravlja, da Pirotski dom zdravlja, kao razvijeni dom zdravlja u Pirotskom okrugu, u okviru normativa kod stomatologije ima i neke specijalnosti, kao što su bolesti usta i zuba, kao što je protetika, kao što je oralna hirurgija. To su specijalnosti koje nisu samo lokalnog nivoa, one su okružnog nivoa. One zadovoljavaju potrebe i ostalih domova zdravlja iz Pirotskog okruga, iz Babuštice, iz Dimitrovgrada, iz Bele Palanke.
Nama se nije dopalo što ovi specijalisti ulaze u ukupnu kvotu stomatologa Pirotskog doma zdravlja. I mi nismo dobili ništa više, bez obzira što smo, bar ja tako mislim da su argumenti bili na našoj strani, ali nismo dobili saglasnost za angažovanje makar još jednog ili dva izabrana stomatologa. Mi trenutno imamo samo jednog izabranog stomatologa, pri čemu su normirana dva. Taj drugi je trenutno na specijalizaciji iz ortopedije Vilice i on će preći u dečju stomatologiju. Umeđu vremenu nam nisu dozvolili da zaposlimo makar na određeno jednog izabranog stomatologa koji će pomoći ovom jadniku jednom jedinom koji se bavi tim poslovima. Ali to je naša stvar. Da, staro pravilo kad čovjek krene da čačka, da tako kažem, da razgovara o nekim temama, onda će čuti mnogo toga. Evo sad ću vas pitati, to važi za vas, pretpostavljam i za mene. Kako je moguće da u državnoj stomatologiji nema dovoljno savremene opreme, a kod privatnih stomatologa ima i narod kome se odbija doprinos za zdravstvo, je prinuđen da ide kod privatnih stomatologa, jer neću da upoređujem znanje, ali ću da upoređujem uslove u kojima se radi. Tako da, evo, ajde, u kakvoj smo situaciji vi i ja? Odbijaju nam za zdravstvo ili mnogima kao što smo mi? Ja sam to malo pre već spomenuo u odgovoru na vaše... Ne, govorim sad o opremi. Da, ja sam jednim delom i odgovorio zašto je ta oprema takva. Ona je takva iz prostog razloga što je država najveći deo stomatoloških usluga prebacila u komercijalni sektor, da ne kažem u privatni sektor. Te usluge ne pripadaju državnoj stomatologiji. To su one skupe usluge koje se na adekvatan način naplaćuju kod privatnih stomatologa. Cenovnici su takvi, konkurencija je takva, neko je skuplji, neko je jeftiniji. Taj novac je sasvim dovoljan da obezbedi ove potrebne resurse za rad tih privatnih ordinacija. Usluge koje radi državna stomatologija su jeftine. One su jeftine. Novac koji opredeljuje Republički fond za zdravstveno osiguranje jedino je definisan za plate onih stomatologa u državnom zdravstvu koji su ostali da rade i manjim delom, odnosno za sada u ovom obimu dovoljno za ostale materijalne troškove koji su njima potrebni za normalno funkcionisanje. Nabavka medicinske opreme je na teret osnivača, da ne kažem Ministarstva zdravlja. Trebate, da ne kažem šta da uradite, da biste vi dobili saglasnost, odnosno da bi vam bio opredeljen novac da deo opreme nabavite. Mi imamo tu sreću ovde u Pirotu što imamo razumevanje našeg osnivača. Hvala Bogu, pa je od pre 4-5 godina osnivač Doma zdravlja lokalna samouprava. Zahvaljujući tim pozitivnim, normalnim relacijama, lokalna samouprava uvek izlazi u susret kada imamo zahtev za nabavku opreme, delova opreme, pa u jedno vreme smo finansirali i kadar iz opštinskih sredstava. Pa dobro, hoće li da nas leči lokalna samouprava ili ministarstvo? To je, evo, takva situacija. Zakonska regulativa je takva. Deo obaveza, pa gde je linija sad između... Ne znam gde je linija. Verujte, ne znam gde je linija. Gde će obaveza? Vi ste verovatno i čitali novi predlog zakona o zdravstvenoj zaštiti, koji će oduzeti osnivačka prava lokalnim samoupravama, dakle opet ćemo imati centralizaciju naših sistema, ali će obaveze lokalnih samouprava u smislu sufinansiranja zdravstva na svom terenu ostati. Možda i u većem obimu. A uzimaju, a ostaje. Tako je, pri čemu lokalne samouprave neće imati priliku da direktno učestvuju u kontroli poslovanja zdravstvenih ustanova koje sufinansiraju. Spomenuli ste opremu u stomatologiji. Evo, mi smo recimo već za sledeću godinu planirali jedan skup aparat za stomatološku službu koji trenutno funkcioniše samo kod privatnika i iskreno se nadam da će lokalna samouprava omogućiti da se... Ponovo lokalna samouprava. Od lokalne samouprave upravo imamo nabavku jednog sanitetskog vozila, kompletno opremljenog,
od lokalne samouprave smo u prošloj godini imali nabavku jednog kvalitetnog ultrazvučnog aparata, takođe 3,5-4 miliona, i da ne navodim šta sve. Direktore, imam još pitanja, ali ćemo da ostavimo nešto i za drugi put. Ajmo sad novo, već govorimo o lokalnoj samoupravi. Mi smo juče objavili vest, ali je meni potrebno ona suština zbog čega je neophodno objekat hitne pomoći. Zna se na kakvom se mestu nalazi, zna se da to nije građeno da bude za hitnu pomoć. Mi smo juče objavili šta će sve biti i tako dalje. Šta vi kažete, konačno? Konačno je ovo što ste vi juče objavili, ali ja ću kratko napraviti rekapitulaciju tih događaja. Hitna služba u Pirotu je formirana 80. godine. U neadekvatnim uslovima, u neadekvatnim prostorima, sa nedovoljno opreme, sa nedovoljno sanitetskih vozila. Ona se polako razvijala. Tim svojim razvojem ona je iziskivala i mnogo bolje i kvalitetnije uslove za svoj rad. Ona ne radi samo na terenu. Ona radi u ambulantnim okolnostima. Tako pacijenti je. Dolaze i privatnim kolima i taksijem i pešice dolaze u ovu službu u onim trenucima, u onim periodima dana kada ostale službe ne rade normalno. Nakon dužeg vremena ona se udomila u ovim uslovima koje ste vi spomenuli, to je bivša zgrada Zavoda za javno zdravlje, odnosno nekadašnjih Pasterovih zavoda. To su zgrade koje su širom Srbije pod zaštitom države. Na tim zgradama se ne sme ništa prepravljati i dopravljati. Prostorije su neadekvatne i nenamenske za funkcionisanje u današnjim okolnostima, posebno hitne službe. Vi znate da se tu nalazi i administracija gradske apoteke. Da. I to je ono što mi trenutno imamo. Moj zadatak bio, kao direktora Doma zdravlja, da ubedim našeg osnivača, lokalnu samoupravu, pre par godina, da preseljenje hitne službe uvrsti u svoje strateške projekte. To je lokalna skupština i uradila i uvrstila ovaj problem, ovaj projekat za preseljenje hitne službe u strateške projekte za naredni srednjoročni plan realizacije. U prošloj godini su definisana i sredstva za izradu projektne dokumentacije. Dakle, to je onaj početak kako bismo mogli, kada to bude završeno, da krenemo u pravcu iznalaženja investitora. Dakle, u ovom trenutku je ovo ta faza. Ono što lokalna samouprava i lokalni parlament trenutno radi, to je definisanje, odnosno formalizovanje te parcele gde će se nova zgrada naći. To ulici Ćirila i Metodija, ali samo ne znam gde. To je, ajde da kažem, i Pirotjanci znamo, to je u Senjaku. To je malo iza škole Mladost, sa desne strane. Dobra pozicija, da. Lokacija, razmišljali smo o toj lokaciji, to je po meni jedna idealna lokacija, pri čemu je centar grada i jako blizu, a komunikacijski jako povoljan položaj koji omogućava vrlo brzo da ekipe hitne službe dođu u sve delove grada. Tu je taj drugi ring, takozvani izlazak na drugi ring, izlazak na ulicu srpskih vladara, glavnu ulicu kod Kasarne gore, ovde dole prema Brilovskoj kapi, dakle lokacijski sasvim solidno. Ono što smo mi u projektnom zadatku zajedno sa javnim preduzećem za planiranje iz gradske uprave dogovorili, to su upravo oni uslovi koje ste vi i naveli tamo, oni se i sadrže u konkursnoj dokumentaciji u ovom javnom pozivu za izradu projekta. Tako da je ovo doba. Meni je drago što se ovaj problem pokrenuo i ide u pravcu rešavanja. Ja se iskreno nadam da ćemo, zahvaljujući i angažovanju lokalne samouprave, možda i prekogranične saradnje, možda i finansiranje kancelarije za javna ulaganja, uspeti da nađemo investitora koji će pomoći da se ova zgrada uradi,
po svim principima savremene medicinske prakse, onako kako zahtevaju ti specifični uslovi koji su potrebni za rad ove službe, i nadam se da će konačno ova jako osetljiva, jako potrebna služba, ne samo domu zdravlja, ona je pre svega potrebna korisnicima, pacijentima, daj Bože da ona što manje bude potrebna i što manje da interveniše, ali pozivi hitnoj službi su prioritet prvo. Ma kako da ne. Znamo sami kad se zidamo kuću ili se useljujemo u nešto nasleđeno. Ovo je nasleđeno, a gledao sam projektni zadatak, tamo je sve što je potrebno projektovano, tako da to je u stvari suštinski problem koji se rešava. Tako je, ja mislim da će definitivno ovo biti rešeno, bez obzira ko će sutra upravljati ovom službom, hoće li ona možda kao transfuziološke službe u ovom trenutku u državi Srbiji koje su doživjele transformaciju, možda će se slično desiti i sa hitnim službama, jer njima sigurno da treba nekakav drugačiji sistem međusobne saradnje između susednih hitnih službi. Ali o tome se još previše od 10 godina razmišljalo, verovatno da se i dalje razmišlja, ali to su stručni krugovi koji će definitivno doneti svoj sud što se tiče daljeg sistema funkcionisanja. A čija je ova zgrada, mala digresija, gde je sad hitna pomoć? Je li naša, a pod zaštitom države, kad kažem naša, Pirotska? Pirotska. Suvlasnici nad ovom zgradom su Dom zdravlja Pirot i apotekarska ustanova Pirot. I jednoj i drugoj ustanovi osnivač je grad Pirot. Dakle, to ostaje mi, evo, sad ste mi dali šlagvort za još jednu temu, ne znam da li da je načinjemo. Ajde. Imovina Doma zdravlja Pirot i svih onih javnih preduzeća i ustanova, čiji je osnivač grad Pirot, treba da bude vlasništvo grada. Tako je, ovog naroda. Tako je. Trenutno to nije tako. Trenutno je to državna imovina. Mi smo pokrenuli proceduru koja se prenese. Tako je, pokrenuta je procedura kod Republičke direkcije za imovinu da se da saglasnost Republičke direkcije da se konačno ova imovina upiše na grad Pirot, odnosno na korisnike. Pretpostavljam da će se to desiti, ali kada će se desiti, ne znam. Znamo da su svi administrativni sistemi malo tromi, ali daj Bože da su efikasni, pa vidjet ćemo. Direktore, hvala vam lepo. Ja se nadam da će ministarstvo dijagnosticirati konačno srpsko zdravstvo i da ćete dobiti određene medikamente pod navodnicama i da će mnogo toga što ste vi rekli konačno biti rešeno. Da, do nekih zaključaka i samo ministarstvo zdravlja došlo koristeći podatke i lekarske komore i komore zdravstvenih ustanova. Naime, cifra govori sve. Ono što je definitivno svima jasno, a to potvrdilo i Ministarstvo zdravlja, to je upravo taj broj visokostručnog kadra koji se odliva iz države Srbije, a na neadekvatan način se zanavlja ovde kod nas. Plašim se da možda nećemo u jednom trenutku kao prepoznatljivo srpsko zdravstvo u prethodnim vremenima izgubiti taj svoj status. Mi smo prepoznatljivi na evropskoj mapi zdravstva. Ali ne znam do kad ćemo to biti. Ako se ovi trendovi budu nastavili, mi ćemo izgubiti te naše stručnjake. Pa ćemo ići te svoje stručnjake da tražimo negde u inostranstvu, što ne bi bilo dobro. I na kraju, mala digresija, ali ponovo se uklapa u ovo što smo na početku. Kada bi pitao bilo kog direktora javnih preduzeća ili ljudi iz gradske uprave, da li tražite direktora škola, da li tražite raspisivanje konkursa, oni stalno kažu pišemo zahtev, ili pišete i vi? Kako da ne. Mi smo za jedno radno mesto... To je tradicija postala, pišemo stalno. Mi smo za jedno radno mesto pisali svakog meseca, jel tako nas uslovljavaju, svakog meseca smo pisali zahtev. Posle godinu dana smo dobili saglasnost. Za drugo radno mesto išlo malo brže, 8 meseci smo pisali zahtev. Direktore, sve ste mi rekli. Hvala vam lepo. Hvala vam još jednom.